Dobrodošli u novu avanturu. Dobro jutro svima želim, svim šumama i pticama i bubama, zmijama ne, s njima se ne družimo. Dakle, osvanulo je novo jutro, mislim da se radi o 29. maju, a ja došu u šumu. Ali kad biste vi znali kako je to muka bila, jutro, napolje ladno, pala magla, ja polako na prstići ustao, velim da se promuljim, uzem kotaricu, nož, šešir i čao. Ne, kakvi, čula bre, da, stara majka čula u 4:15, samo čujete glas, tamo prolama se kroz sobu, kroz ključaonicu, gde si pošao? Što me preseče me preko stomaka, nešto me preseče me tako. Jao, kako ženo ne spavaš u 4, što ne spavaš u 4, šta me sad maltretiraš? Gde si pošao, čuješ šta pitam, kaže ona. Pa gde sam pošao, pa pošao sam u šumu, gde sam pošao, bože go. Presekao sam se, a isto kao kad idem ono kroz šumu i taman zagledam vrganja, a čujete tamo nešto. Pa sve se naježim, ono sržnje neki, sad baš našo da prolazi. E, tako. I zamislite vi da imam ja neku tako rospiju, moju lično tako, pa ja mislim bi mi se ovde popele, a one to umeju, znate. Te rospije znaju to da ti zvade oči, to je strašno, jo, ne daj Bože. Znači, šta je poduka ovako jutarnja? A sad je 5 sati. Dakle, šta je naravučenije u svemu tome? Pa naravučenije u svemu tome jeste da morate da se ženite vi koji niste sa gljivaricama. O da, ne to. Kad oženiš gljivaricu, onda možeš da radiš šta hoćeš. Sve ti je otvoreno ovako, odavde do Beča. Nju ne treba ništa mnogo da ono, muneš je u rebro, da kad spavate, onako, muneš je u rebro, ona već zna, niti te pita šta, niti kako, već ustaje onako krmeljiva, niti se umiva, niti šta, ustaje onako, navukuje gaće, tera, još mene vuče da idem, pa to nema problema, znači samo gljivarica jedna lepa, ali da bude lepa, onako crna, može, crna, ja velim, ne znam, mislim, će da vidimo. I tako, znači nju muneš, sedneš i teraj, ponudiš joj čuturicu, ne, uzima, ide. I tako, to je najbolja varijanta za gljivari. Znači ovako, propali ste, da ne kažem kako, kao kroz šifonske gaće. Nema, to nema spasa. Ne može, žene su to. Ništa, idem u avanture, pa se javljam. Naleteli smo na jednog druga. Jao. Pogledajte ga, retikulatus. Wow. Evo ga. Idemo ka njemu. Idemo brzo, da vidimo tu mrežicu. Mrežica je opasna. Pa se. Au. Kuku mene, šta sam našao? I ja, evo ga, još jedan mali, njega ne diramo, ali uopće da... A pogledajte sad ovo. Pazite sad ovo.
Idemo malo, ovako idemo malo tu, idemo tu, preskočimo malo granicu, preskočimo malo i onda ovdje pogledajte, evo, krije se on, on se krije meni, krije se dečko, pa pogledajte, pa ovo je jedan deformisan, znači, deformisan. DNK mu nešto nije očitala lepo. Trebalo bi da ide gore, on mjesto toga ide dole, u guzicu. Strašno. Dobro. Znači, jao, kakav lep prizor. Kakav lep prizor. Kakav lep prizor. Jao, kakav lep prizor. Kakav lep, mnogo lep prizor. Tra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Vidite kako lepo isplivo. Wow. Vidite ovo. Pogledajte kako lepo izašao. Što je lepo. Ha? Vidite, pravi Piperatus. Jedna zvanična, pa nije zvanična, ali jedna, mislim, opasna. Piperatus, već znate šta je. Znači, to je laktarius ili mlečnica koja pusta mleko. Ima veoma guste listiće, kao što možete zamijetiti. I nije propala nigde, ljuto miriše, čudno miriše, ima i udubljenje, zna da budi pegasta, tako, to je ljutača koja će, pa mogu da vam kažem, danas će da bude ručak i od nje, uželeo sam se, ja ih ne volim preterano, ali kad dođe vreme, prvo vreme, pa i volim malo da ih se prisetim, iskreno, odlično. Ide to u čarobnu korpicu. Korpica će lako da počne da se puni. Ovdje imamo još jednu. Znači još jedna Piperatus. Ili ti dve Piperatus. Dobro. Znači dve. Zapamtite početak. Dve u korpicu. Vredne lisičare. Tri vredne lisičare. Ova pogotovo. Ovdje imamo male padobrančiće. Pogledajte padobrančiće. Evo su. Dobro. Šakica po šakica. Puna korpica. Šakica po šakica. Dobro, idem dalje. Dakle, korpica je počela polako da se puni. Ujedi me komarac. Imamo dakle dve ljutače, imamo jednu, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, 12 lisičara. Vidite kako je to lisa. Žuta lisa. Lepota Božja. Da. Dobro. Daj Bože da napunim korpicu, baš bih volio punu korpicu, da mogu da dam posle jednoj gospođa Ani, koja me zamolila da ju naberem. Pa ja sve kažem, moću pa nikako. A sad bih volio da napunim pa da ju malo odnesem. Da ona sprema, ona je baš vredna domaćica. Tu je iz moga grada, inače živjela je dugo u Švedskoj. Inače, jako lepo sprema torte, to je nevjerojatno. To je starija žena, ali mnogo je živahna, voli druženje, baš je onako cool je. Zagotivite je odmah, zavolite je na prvu. Tako da, bilo bi lepo, volio bi da ju odnesem. Samo da napunim korpicu, pa malo da dam i komšinice slađe, da vome. A u novom komšije sa šecaninom,
taj što ne ide sa mnom da bere, njemu ne dam ništa, njemu šipak, mučak, nema. Nema, njemu ne dam. Ne. Vidite šta sam našao, wow. Idemo. Aha, vrga, vrgančić. Da. Evo ga, tu je, nego pojeli ga puževi. Vidi kako su bezobrazni ovi puževi. No šta ima veze? Pa dobro. Gledajte kakav je. Lejni. A gledajte mu kako je svež od ozgo. Lili. Opa, bato. Čekajte da očistim. Pa ne mora da ga očistimo, pa nije fair. Koliki je, kad bi znali. Kad biste vi znali koliki je. Samo su ga napali ga već, neće da ga, gledajte, već ga pojeli, ali to ima rešenje, presečete mu ovo i ostalo zadržite. Hopala, mnogo dobar ulov danas, znači još sam počeo, sad sam naišao u drugu šumu, znači ludilo. U ovom kupu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Pa ovamo imamo još. Kriju se. Evo, gledajte u. 26. Pa imamo ovu. 27. Odlično, super. To je to. Možda ima neka podlišća, ja sad ne vidim još. U svakom slučaju 27. Evo su ove od malo pre. Sad ćemo da ih popakujemo. Evo je. I sad ću malo te noge. Pomalo sam. Njih može i da ne sečete noge, može lepo da se, ali nekima treba počele malo da ima. Evo su. Tačno na vreme, inače otišlo bi, niko ne bi pobrao, sve bi propalo. Dobro što sam došao. Kaže stara majka, nema, gde ćeš da ideš? Pa kako ženo pričaš, tako pričaš, Što tako pričaš, a posle kad se prži, onda može, sve može. Kad čika kuvar, posle skuva to, odnosno isprži, posle može. Da. Napuni se bre korpicu, nema šta. Će se napunit, će da ima za svakog pomalo. I za komšije, i za komšinice, i za sve. Eto ga. Odlično. Nemoj, ali korpica se puni. Evo, gledajte. Dobre, kođo. Moram da vam priznam da sam pošao kod deda uz goveda. Ako znate kako deda ide uz goveda, tako i ja. Evo što? Ovo su u pitanju ogromne površine, treba vi da pređete, da prekoračite, da se spustite, da idete levo, desno, ono. Nic sam poneo čuturicu. Čuturica me ne bi spasla, ona ne može. Aha, ali ladno pivo, limenka. Bože moj, ne. Ali ja kao dedo uz goveda, ovce odoše, evo je kornjača za malo da je zgazim. I ništa. Ispašćavaj se sad dušo. Umorna je žednja. Ispašćavaj se. Da. Oplakujem sebe. Ne, čovjeka ne misli glavom. To tako bilo. Prekardašio sam što bi se rekao i daru i meru. Ovo je duzdibidud. Nemam gde da turam. Gledaj, nemam gde. A šume još prune. Prepune šume. Šta sad? Sutra.
Sutra će se vratimo da upalimo duple motore, da povedemo pomoćnike, da učenike padovane. Da, ovo je prekardačilo, pogledajte ovo. Znači, nemam gde da turam. Nemam gde, pa pune šume, o, ljudi Boži. E, to je to. To je posao. To je taj posao. Gledajte. Napunilo se kao veliko, visoko ki Alpi. Da, kao Mont Blanc. Da. Ti po ispadu po putu. Mora sad da ih nabivam u rupe. Mora ih turam u rupe. Da tražim one neke bušotine, da stavim bušotine.